Poljoprivrednicima u Srbiji i dalje stoji na raspolaganju 175 miliona evra iz IPARD programa, izjavio je ministar poljoprivrede i zaštite životne sredine Branislav Nedimović. On najavljuje da će novac uskoro biti aktivan i da je potrebno ukloniti nedostatke koje je Evropska unija tokom eksterne revizije primetila. Podsećamo da je dokument u kojem su istaknuti svi nedostaci dostavljen Ministarstvu poljoprivrede 8. avgusta nakon revizije Evropske komisije u maju ove godine.